Počul s ním a finally, že to by niekoho rekol. Znači nemohu sa vjerojatno pokazat, ali samo ja, Tristana i Pajk smo, imamo neki, više ovaj mod što sam htio imati. Samo ja, Pajk i Tristana imamo neki master ili evo, dok ovoga stoji iz mog tima nemaju. A nije ništa skoro ništa drugčije ni sa neprijateljskim timom. Njih, možda dvojica ako imaju neki master ili evo na svom heroju. A i mislim da nisam dugo snimao gameplay sa Garenom. Ja, profu je trao. Činilo se kod da ide bacio, kad se opio zapravo bacio na mene. A šta mi je ovo slabo hila, A če, če. Napraviš mu silence pa se više ne tuče. To bi bilo zanimljivo. Demacija runner nekad bio, sad je malo više faca. Mogu bi jednom igrati Garena bez skina, ovaj mi je skin već postao bezvezan iskreno. Malo da ga vidim u originalnom izdanju. Ovaj sam skin dobio, mislim da sam ga dobio, da. Baš dobio, ne da sam ga sad otključio iz kutije, nego baš sam ga dobio. Sad mislim da je bilo od Riota, od strane Riota da sam dobio. Nisam sirao više za njega, ali mislim da je tako nešto bio. Ne, zapravo sad se sjećam. Ovaj skin se dijelio džabe kad si ono bio nešto napravio neku foru tipa ono lajkaš stranicu od Facebooka, od Riota, kako bi rekao dola. Pa dobiješ taj skin, tako nešto je bilo. Onaj Unchained All-Star, znam da sam se morao preplatiti na YouTube stranicu od Lola. Riot Girl 3 strana, ona je zapravo bila na Facebook stranici da se preplatiš. A ovo je Garenov skin, aj sad to ne znam, bada na Twitteru, nema pojma. Twitter sam dan i dan obrisao. Ne redim bacati ga nekad kad će mi izbrisat. Bolje kada ovoga, kada izmrcvarim prvo. A i ovaj moj ovoga, koji se sam stavio, znači ovaj moj Undying, jel? Jel je Undying? Da, Grasp of the Undying. Kao, tamo sam bio krenuo leđa, vas, nesreća je. Znači što ga češće udaram sa tim, kad dobijem taj grasp od Undying, to kao postane jače. I šta još ono piše, mora bi pročitati. Kao bude uglavnom jače, bude više te valjda heala, ima neku foru kao. Tako da ga treba što češće udarati dok je blizu.
kad imam taj grasp. Tebe nakivam, a njemu oduzmem health. E, sad ću ga možda riješiti. Eda, tako. Sad baš da pročitam. Svake 4 sekunde u borbi, tvoj spiljajući basic attack na čempionu će ovoga, 9. Bonus ovoga, magic damage. Bonus magic damage. Jednako 4% mog maksimalnog healtha. Sad malo, moram sad ovo odraditi kako treba. Znači dalje. Heala me za 2% mog maksimalnog healtha. Aha, i trajno mi povećava moj health za 5. Aha, znam da je nešto, da. Mislim, to nije loše. Slično kao onaj moj. Zapravo to već imam, zapravo to foru. Ovo ga moram pokazati, to je onaj, evo ovaj. Ovaj, ko Overgrowth slično. Čovječe. Moram bi ga što češće udarat da si povećan HP. Baš mi znam koliko sam si povećao. Damage to champion 300, total healing 201 i time usage 11. Čekaj malo, zar ne bi trebao pisati koliko sam healtha dobio? Je ovo 300 možda? A ne, to je damage. Sam mi kažeš SS kad su mi došli, je. A da, dobro, pingala je češće zapravo, nisam ja ni obazirao se. Ja to pričam s vama. Kako bi rekao onaj Igor iz HCL-a, okrivljujem vas što sam sad umrao. Tu sam se zapričao s vama. Zapravo uzet ću jedan potion. Joj, dok nisu promijenili Garena ovoga Gunpucka, s njim sam dosta često znao igrat. Sad kad su ga promijenili to, jednostavno sam prestao igrat s njim. Mogu bi možda odigrati jedan game sa Gunpuckom, ali i normal draft. E da, usput. On mi je ovoga, on mi je promotional za broncu 1. Ako pobjerim ovo, idem u broncu 1. Nije nešto, ali s obzirom da sam se napatio, bio prvi put da dođe on Sealer, pa nije ni sad ništa skoro drugčije. Jedno što sam mislim da sam prvi put bio zapio dosta dugo u bronci 3, pa sam jedva nekako došao u broncu 1, to je Sealer 4. Pa sad sam zapio u bronci 2, sad sam zapio u bronci 2 i jedva se čupam iz nje. Sve samo zato što ovoga... Sve samo zato što nekad dobijem loše igrače. Aj, neka mi se zna iza reda da dobijem nekoliko puta GMO-a za redom loše igrače. Čudo da 13 ne može puno napraviti nešto protiv mene, čovječe. A dobro, ipak ovo nema nešto bodova na njemu. To jest, nema čekaj, mislim, master level 4, tako da ne čudi me. Što je malo onako... zaostao, da tako kažem. Znam da to sad zvuči kura, da let. Baš ću prava sad... Kad ga udarim, ne mogu, moram gledat, imam sad taj grasp on dying, moram gledat da li će mi se počeo HP sad kad ga udarim. Je, povećao se, da. Povećao se. Da, povećao se. Zanimljivo. Moram priznat. Pa to je sad bolje nego onaj Overgrowth je. Ja moram vardat,
Još ću početi češće koristiti ovaj Grasp Undying nego ovaj Aftershock. Nisam ni znao da on to može. Mislim, znam da nešto poveća, ono, baš kad se bio započeo priču. A onda sam kad vidio da je health, pa to nije toliko loše. Baš ne zna igrate. Ubi ga moj E. Taman je E bio na završetku i njega ubio taj E. Da li si Sion uzeti ovaj Grasp on the Dying? A, isto mi je to bilo pre OP. Još ovaj moj overgrowth. Evo ti helta na tone, čovječe. Če uspjet stršit to, jer? Mislim ne sada, ali općenito da ću uspjet srušit prije nego što padne taj štit. Mislim, taj heal nije nešto što dobije, ali taj trajni health koji dobije, to već je nešto. Gledaj sad ovo. Aha, nisam ga dobio, nisam imao Grasp on Dying, aha. Nek ide. Da ga ne sprešavati. Ja moću srušiti to, dobar. Prošli game, sad prije ovoga, to je toliko bilo easy za igra da sam ovoga rekao šta nisam snimao, a opet toga, možda je bolje što nisam snimao jer njihova ekipa bila je sad neka onako nikaka, ja sam igrao Alistar supporta. I ona kaže, došao si u promotion, evo ti jedna besplatna pobjeda. A ovi su srušili prije mene, jaaa, par sekundi prije mene srušili i nisam dobio bonus gold za prvi tower. Uništen. Kako sam već imao healtha od ovoga? Što bježi. Report top. Vidio li, bot, nisam iskužio, bot srušio dva tolera i dok sam ja jedan. O, čeće, onda znači oni sve ću otkrat zapravo da radili te bonus gold. Nisam ni pazio, čeće. Kad sam se rekao da pričao se tu sama, pa onda... Onda on... Da! Vidi ja kaj, evo došao mi i Jarvan. Okej, ajde ovo ću prodat. I ko je četno da kupi? A ja gledam vamo. Samo... Ili da ću uzeti armor od čizme. Čekaj. Da, armor. Definitivno. Ne, skoro uzeti ove krive. Stare gjage.
Čuje, definitivno treba nešto za ovoga, mada je, nema je puno AP-ovca, ali svejedno treba nešto za Magic Resist. Imam dođe da se odostaramo, od čizama i ne da nija čega već. Idem ja u mid. Why? Because I can. Oh. Znači imam pik na Jarvana, svog sunarodnjaka, to je svog demacijanskog čempiona. Nisam iskužio da se srušio to, realno, nisam. Ekstra gold je ekstra gold. Jesu oni uzeli ovoga, a nisu. Nisu uzeli Ocean Drake-a, vidim da se heal ako obesao. To je možda, a to onda ovaj moj pasiv, e. Baci taj svoj vej, ajde. Sad kad ga ne izbjegne, kad ga baci. Već istekao ta fora da mi baci vej. Kužio polku ga. Ne mogu me ubit, šta je ovo? Promotional. Sam ja aktivirao, čekaj da provjerim, moram provjeriti. Dobro, pa nije prepoznao, je prepoznao, dobro, akcija prošla, dobro. Da li sam ja stavio da mi ima ovoga dijelo, da mi snima desktop? Nije. Je, zapravo, aktivirao sam, dobro. Da, jesam. Tako da ću postimat malo deskopa pod navodnicima, to je ovoga malo kada završeno je meč, dal sam kad sam kad pobjedim, da vidite, ako pobjedim što se kaže, neću reći kad pobjedim. Nikad ne znaš. Kibacija! A znači kad je dematika upao i ovaj štit, ovaj do... Gledaj, razmišljao sam da se flasham preko i da ih udarim sa Q, a on nisam htio. Oh!
Must not fail. Ne možeš ti u krov stiče, sad će otići preko zida, to jest, kaj bi rekao. Kroz zid, ali ti nije. Ili bolje, ili još bolje, kroz vrata. Gdje da udarim nekoga, daj, e, doću, hoću maksimalni health da dobijem. Sad sam istekao ovo moje. Sad više nije. O, ima ulti, dobro. O, ko bi rekao, e. Bido je sorak. Baš traži nevolje. Trebalo je njih 5 da me riješi, e. Evo je 5? Čekaj. Ne, 4. Read the ranks! Zašto nisam išao stare gage kao sljedeći item nakon Black Clovera? Zato što to nije najbolje uzet oma ovoga kao možda, ne znam, prvi ili drugi item. Treba ti nekog healtha da bi taj stare gage bio koristan. Ne, tamo prebaci na mene, čovječe. Htio sam vidjeti da li ima ovaj i ima. For my sword and my running. Ljudi, onog tri namira, idem ga riješit. Ima ova biljčica, ima. Ovi tu je. Nisu skužio da ja nemam HP, a nisam čak nija zapravo. I'm coming. Joj, zašto ne piše koliko sam healtha dobio, e. Total healing. Čekaj. 33 puta sam uzio, 33 puta 5, jel? To je onda, oh, ne znam, matematika je 2 pojma je. Ovo je to tamo Diana. Ajde, ajde, mislio sam inako nekako da riješim tog dna, a on ne znam da mogu sa Garenom.
Dobro si to isplanirao. Čak je ipak uzeo. Ajaj. Gdje dođate da se nahivamo tebe? Kako ovako zgarano ubit nekoga, ej, samo baciš ulti i doviđenja, samo moraš paziti da ima malo, dovoljno malo HP-a. Prestaj svrtit. Game over! E sad! Znači, povjerio sam i da sad ne bude da ja lažem. Evo, continue. Ovo bi morali isprobat. Ovu super herojsku igru. Okej, ništa, dobit ću Tristana, šta ja znam. Nisam da baš ne pratio koji je bio najbolji. Jeee. Znači sad doći će nova... Novi armor upgrade, dobit će se tu nešto i ovdje nešto kao. Promoted. Eto, ako se svidilo, ostavite like, pretplatite se za još, evo ovo što sam vam pričao, da. I to je to. Ćao, čao.